Nova radna godina počela je sa mališane koji borave u vrtićima kao i za predškolce. U celodnevnom boravku u obdaništima preškolske ustanove Milica Nožica ima 2196 mališana. Novoupisanih je 425, dok broj dece koje nisu prošla na konkursu je 285. U preškolskoj ustanovi juče je upisano i krenulo ukupno u celodnevni boravak 2196 dece u 96 grupa, pričamo o celodnevnom boravku u 9 objekata u gradu i 2 objekta na selu. Od tih 2196, 425 dece je novoupisane. Tako da smo zadovoljni što se tog upisa tiče. Poprilično ostalo nam je na ovom konkursu 285 neupisane dece, koje se iskreno nadamo i velika nam je želja i ljudima iz grada i nas u predškolskoj ustanovi da to već početkom naredne godine bude sve anulirano i da i ova deca budu primljena u predškolsku ustanovu. U četvoročasovnom pripremnom predškolskom programu ove godine imamo 36 plus jednu grupu, odnosno 36 grupa pripremnog predškolskog programa i jednu bolničku grupu sa tendencijom da u bolnici na dečijem odeljenju u dogledno vreme, koje je već prostor i poprilično i opremljeno, otvorimo još jednu bolničku grupu, tako da ćemo imati 36 ovih pripremnog predškolskog programa plus dve bolničke grupe. Trenutno imamo ukupno, znači, 37, 20 grupa pripremnog predškolskog programa na seoskom području i 16 grupa četvoročasovnog programa pripremnog u gradu. Mališani za koje nije bilo mesta mogli bi početkom sledeće godine da krenu u vrtiću u mesnoj zajednici Brđani, gde bi trebala da se adaptira stara šesta škola za potrebe predškolske ustanove. Sredstva su opredeljena, bar na načinu kako sam ja razgovarao u gradskoj upravi sa gradonačelnikom i informacije koje imam neke preliminare, ne mogu da tvrdim ništa 100%, ali to je neki plan za neku bližu budućnost i gradske uprave i nas u predškolskoj ustanovi. Sredstva za izradu projekta prenamene objekta su odvojena u gradskom budžetu. Mislim da je opština negde oko 2 miliona da je izdvojila sredstava za izradu projekta prenamene stare šeste škole, a ostalo ćemo videti. Mislim da neka razmišljanja i u tom smeru postoje u lokalnoj samoupravi, tako da kad sve sagledamo, mislim da neće biti problem što se tih sredstava tiče. Ukoliko se ovaj plan sprovede u delo, Valjevo će biti jedan od retkih gradova koji neće imati problem sa upisom dece u vrtiće. Ja sam zaista ubeđen, bez neke lažne skromnosti ili ne znam nija čega, da će to zaista tako i biti, i to već za par meseci, za vrlo kratko vreme, jer ako smo svi na zajedničkom poslu i ako imamo zajednički cilj, iskreno se nadam da ćemo vrlo brzo do njega i stići. Vi ste videli šta se dešavalo, mislim, ja to ne bi komentarisao, ali pravim čisto jednu komparaciju da nove šeste škole, od načina izvođenja radova, vremenskog trajanja i tako dalje, i ono što se dešavalo u zadnja 2-3 meseca je samo jedan finiš svih tih radova i deca već koliko svi imamo u gradu informaciju će krenuti od polovine novembra meseca u novu školu, što je jako značajna i velika stvar za ovaj grad. Sa direktorom razgovaramo i o zaposlenima, da li predškolska ustanova ima dovoljan broj vaspitača i drugih kadrova. Pitamo za sudbinu onih kojima je letos istekao ugovor na određeno vreme i koji su tada vraćeni na evidenciju Nacionalne službe za zapošljavanje. Trenutno svi ti ljudi još uvek su u procesu vraćanja, većina je vraćena, naravno svi ti ljudi nama od 1. septembra trebaju, bez njih ne možemo da započnemo novu radnu godinu i velika većina do današnjeg dana je vraćena na posao, to je bio neki vakum od 2 meseca, većina tih ljudi je i bila na birovu, primala je određenu novčanu nadoknadu, ja lično se trudim da vodim računa o tim ljudima,
da na ovaj ili na onaj način imaju, što se kaže, parče hleba u rukama.